wäre aber ganz toll. Hier ist die Bowery. Deci, dai de gărescu. Our seminar before 10-15 years in Serbia, and he teach us how to do. Plavi! A nije, sad je crveno bilo, nije ranije. Sad je crveno, nije bilo ranije. Malo pa... Gdje bi ga? Upali, ugasni, da ne prekidaš. Imate čačkalicu, čačkalicu. Neko je... Evo da će stalo tako spati. Thank you.
maknuli na pola. Po 4 sporedi imamo. 40. Pa na 17, 16. Pa zavisi kad dođeš. Menjamo kako. Pa dobro, po 1 ćemo da budemo na pola. Do 6.